a najkritičnije je u Jablanici koja je potpuno odsečena od sveta. Ministar odbrane Bosne i Hercegovine Zukan Helez potvrdio je da je vojska već angažovana dok hitne službe pokušavaju da probiju puteve. Šef odseka za odnose s javnošću vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona Darko Juka izneo je nove informacije o stanju na terenu nakon katastrofalnih poplava koje su pogodile Bosnu i Hercegovinu. Juka je rekao da je do sada potvrđeno najmanje 14 smrtnih slučajeva, a na terenu ima mnogo prijava o nestalim osobama. Najkritičnije je u odsečenoj Jablanici. Mediji u Bosni i Hercegovini izveštavaju da je broj mrtvih porastao na najmanje 15, a da je 14 osoba poginulo samo u Jablanici. Koja je tačna brojka još ne znamo. Ne sjećam se ovakve krize od rata pa na ovamo. Razmeri ove haotične situacije su zastrašujući, kazao je Juka. Preneo je Dnevni avaz. Juka je rekao da je pronađeno 14 tela i da je puno unesrećenih, prenela je Al Jazeera Balkans. Naveo je da je situacija